čovek de facto ima pravo na svog Boga. Znate, i vaše verovanje u bilo kojeg Boga vi verujete je samo vaše. I to je samo vaš Bog. On nije univerzalni Bog. Da. Bez obzira što se vi opredeljujete za jednog od postojećih simbola. A ja se eto nisam opredelio ni za jednog jer ne mogu da se opredelim. Jer moja majka pripada jednom Bogu, moji sa jedne strane pripadaju drugom Bogu. I ja prosto ne mogu da se, zašto bi se ja opredeljivao, zašto ja ne bih imao svog Boga? Ja imam pravo na svog Boga ili da apsolutno ne verujem. A pošto verujem da postoji nešto što vodi brigu o nama, onda će to biti nešto samo moje. Nešto što umiri u mnogim situacijama. Umiri i kome možete se obratite za pomoć ponekad. Nekad uzaludno, ali imate bar neko kome ćete se obratiti. Da.